Ljudi, napravio sam novi video, pozdrav sve fanove što me vole i kliknuo sam nešto pogrešno. Ali sada ponovo gledajte. Dobra muzika, ne? Petka nije ništa živa. Blizu ja idem da načinem. Ovo je stvar da načinem. Tu načinimo sve da prišćemo. Ne, tu. No, čitao sam. Možete setujete level i da ga finiš. Sledite mood. Možete doći do ovog levela. Čekajte. Vas udio čeka. Šurinka da me opet proći. Biti je mala jana. Dva kidara čeče. Pingvin koja sa kidara. Kako od mojih hitera gledam. Neka mu je sa nesrećom 7 godina. Ne bacite like. Kažete 7 dana nesreće. 7 godina, izvinite, sorry. Da mene šalim tako. Sad se dosta šala. Nemam šta volim. Ja se još ali neće biti 15 dana, neće biti sad videa. Ovo nam je zadnji video. Nema još videa do kraja mjeseca. Vidimo Edinović će. Baj da vidim da pjevare što je ovo. Koji su iz Zeničkog domovinskog kantona. Znaju ovaj. Tako. Višeš. Pođemo na ovu veliku mamči, to je rane koristi. Pitaj što. Što znam igrat. Ne radi što lagaše prolazi, nego mi tiš igrat. Ponesem. Ponesem. Što donesem. Znaš li mene? Imate svilo, znate. Imate vi svilo. Da, imate. Možemo pričati o ovom. Znači uzeti ovako. Znači, ajmo. Zalepiti se. Kucnika. I tu, aha. Meni dole. A jedno, drugo. Šupit ja žežam. Ne zezam, nego žežam. Spomeću. Može sad da je ovo. Kako ima dobro animaciju, možda čak. Sada nije jasno što trebam reći.
Stigli su do kraja. 5 minuta snimamo već. Ajde, svakako je to to. Ako se sviđa video, like, subscribe. Sam channel Ilhan Bih. Tako da neće biti 15 videa da kažem samo nešto kratko. Uskoro izlaze novi videi, pa vidimo se za 15 dana možda. Nećemo svi tjedni po mjesec zapravo, gledamo se ništa, tako da čao, imam školu. Sretno, uživali ste u novom videu. Čak.